Ciao drvo! Zdravo drvo! Ciao drvo! Zdravo, zdravo! Zdravo! Kako ste drvo? Kako ste vas dvoje? Evo malo se raspravljamo, ali u suštini odlično, sve je to okej. Okay. O čemu se raspravljate? To me baš zanima. Pa oko pesme, najviše oko pesme. Ja hoću jednu, ono će treću, ja hoću petu, ono će sedmu. Tako, ali složili smo se Ana na kraju. Ana je malo zahtevna, ali moram ja sam da teška jako. Njene zahteve. U stvari, ne na sve, ali ipak je ona žensko, pa ću malo morati da popustim. E, hvala. Kako se vas dvoje osjećate povodom toga što ćete biti vezani s sudbinskim lisicama? Pa znaš kako, drvo, ja prošle godine sam bila ovdje kad je bio isto taj zadatak i nisam bila vezana. I gledala sam što se dešava i meni je to zanimljivo. Meni je to cool da ja idem da tražim, ja volim te izazove, da tražim šifre i te sve zebancije koje idu s to. Tako da je meni skroz cool, mislim, ako smo vezani ne znači da smo ne znam šta uradili ili da će se nešto desiti ili nešto slično. Samo je to jednostavno vezani smo, to je zadatak, ja ću da ispoštujem velikog šefa. Da, ispoštovat ćemo zadatak do kraja i to je to. U redu. Sada je potrebno da svako od vas dvoje poželi jednu želju. Drvo, ja imam jednu specijalnu želju. Pa sad ako to može da se ispuni, ne znam, to ćeš ti da nam kažeš, ako ne, onda ću da promenim, ali mislim da će moći. Moja želja je da ako ispunimo zadatak, pošto je meni ovdje najbolji prijatelj Ša, a njemu treba da se porodi snajka oko 30. ili 29. decembra, nemam pojma ni ja, da taj dan kad se ona porodi, da on može da izađe na sat, dva, koliko već da vidi bebu. I uz to da nam se donese 10 Heinekena i jedno vino. I McDonald's, to je to. Ana, želja mora biti ostvariva u okviru uslova u kojima živite. Tako sam i mislila, to sam i čekala da mi kaže da li je moguće ili nije moguće. Znači, unutar ovdje mora da se ostvari želja, jel? Da. Sad ja želju, jel? Ajde ti pa dok ja vidim šta ću. Pa, eto, ja bih voleo da ako ispunimo taj zadatak da dobijemo neki viski, da to bude Johnny Walker i da dobijemo kilo pohovanog belog mesa i porciju pomfrita, eto. Ja sam skroman. U redu. A ti, Ana? Ja želim... E sad opet ne znam da li je to u okviru, ali jeste. Moraš u ruku. Pa dobro da, na primjer poziv sa mamom. Jel to je u okviru? Ili? Koliko ja znam, još uvek je to u okviru zadruge. Eto. To, znači poziv sa mamom. Ja nisam nešto ni specijalno razmišljao. Ili poziv sa mamom ili poziv sa Kroatosom. Još bolje imati Kroatosa u listi gore. Znači poziv sa mamom ili Kroatosom i... sad sam rekla ono, 10 Heinekena, jedno vino i McDonald's i američke palačinke sa Nutellom, bananom i bazom. Ana, govorimo o jednoj želji. Pa to je jedna želja. 10 želja, Ana. Pa šta je tu 10? Skromna je ono, 10 želja si bukvalno rekla. Reci jednu, izaberi jednu. Svakako ćeš tvoje vidjeti sad ako dođe za Novu godinu, znači pa to možeš da... Pa da, ništa onda da se slično kao Kerić, da nam se donese... 10 Heinekena, vino, McDonald's i američke palačinke. Bravo. Kome? Pa meni i Keriću. I dobro, mi ćemo da podelimo sa našim dragim ljudima. Ja sa Marko Markovićem, on i sa Šao, on sa Dragićem, to je to. U redu. Važno je da znate da o svojim željama ne smete govoriti baš nikome. Uvaži. Da, i ja bih dodala uz to, ako to, ali to spada u jednu želju, ako to može za nas, eto koliko sam nabrojala, petora, da bude na Rajskom ostrvu ili tako negde van. Ana, možeš li konačno da se odlučiš? Odlučila sam drvo, pa odlučila sam, samo nisam... Drvo, teško me je životom i ti kažem. Nisam mogla da znam da li nije dozvoljim ovo za šapu. Nije ni počelo ovo, više ne može se odlučiti. Nije, ja sam u glavi konstruišem i konstruišem. U redu, mogu li da čujem sada tvoju želju? Moja želja je da nam se donese za mene, Ša, Kjerića, Dragića i
u stvari za mene Ša i Kerića i Marka Markovića, 10 Heineken na jedno vino. Ana, ne može, McDonald's, znači mora čuti. Samo za tebe. Ne mora, sad je... Da, samo za tebe. Ne, sad je rekao, pita me za koga čuti. McDonald's, američke palačinke, to je to što se želje tiče. I ako možda bude van, možda bude na Rajskom ostrovu, ako ne, onda kući. Dobro, to je ti to. Ne moraš to da nagrasiš da ćeš da podeliš. Znači, to je za tebe, pa ti onda možeš da podeliš. Dobro, razumeš? Pusti ti mene, znam ja šta pričam s drvetom. Dobro, ti si najpametniji, izvini, pametna, niste prepoznao. Ovo će biti show drvo, ja ga neću moći da podnesem dva dana. Ja već ne mogu da je podnesem drvo, ozbiljno. Ja stvarno se ne zamavam, ja stvarno ne mogu da je podnesem. Biće to zanimljivo. U redu, baš ste se lepo ispričali. Hajde da čujem sada i zajedničku pesmu. A zajednička pesma će biti od Frana Lambo. Dogovorili smo se napokon, da. Svađali smo se pola sata oko pesme. Da. Dogovoreno. Podsećam vas samo da o željama ne smete pričati nikome. Okej. Okay. Važi drvo, važi okay. Drvo. U zdravlju sada. Volim te drvo, vidimo zovi se, me čao. Nekada pričamo, čao. Jebote.